I veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Aleksa, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo igrati Bravo Stars, kao što vidite. Ja ću koristiti Blue. Igrat ćemo solo Shadow. Možemo da krenemo. Ja sam tek pre dva dana krenuo da igram. I kao što vidite imam 600 i nešto trofeja, nisam video. I pokušamo da pobedimo bar jednu partiju. Opa. Mora se krivo malo. Dobro. Malo uzemo još ovaj čest. Tako. I ovaj. Ako želite da igrate s nama, sve pošaljite nam samo zahtev na Facebooku. Ja sam Aleksa Mirić, ja ću ih prihvatim pa ćemo da igramo. Oh, oh, evo je s vatrom. Neću ovaj da igram. Evo, ja ću da iskoristim moć na mene power, znao sam. Opa, ovo će da mi juri izgledam ja. A nisi fair malo. Samo čekam moj power samo da mi dođe. Tako. Eto ti ga sama si tražila to. Jeli sam. Šeli sam ubiju, idem još. Ajmo da ih tražimo, sam da imao desu. Ja ću da se... Ima neko još jednog bula. Malo ima više energije od mene, samo da Colt ne shvati gdje sam. Stavit ću ovdje. Ovdje ću da čekam nekoga. Ili da ostane samo Shadow. Evo ga. Samo da nisam sa Bullom ostao, sve ok. To, evo ga Colt. Sad će onda početi da me traži, a ja ću njemu da pokažem. Sakrio se on tamo. Misli da neće da ga vidim. Evo ga. Ne, ništa ljudi od prve partije. Shvatio je gdje sam. Ali ipak pušao s trofeja. Idemo još jednu ljudi. Neću da igram to svima. 611 trofeja. Još malo i otvaram big box. Pa idem na 800. Ja, valjda. Prvi imamo 700, 750, pa 800... Idemo, krećemo. Ja sam tek počeo tik, imam 611 trofeja ga Colt, iću ja na drugi, prazan je. Staću ovdje, evo ga Bull, ovo ne valja. A on čeka pa ja da ispalim municiju pa onda dođe, jel? Evo pa neće moći to. Što ovo ne igra uopšte? Ne znam zašto neće da igra. Da li mu bubogao net, ne znam nije. Stvarno. Evo ga, evo primo, ja ću da ga dovršim. Evo, oboje su završene. Evo primo me juri. Ma gdje ćeš lepo tamo mali? Ma gdje ćeš? Čekam se na puni municije, dođi vam, ajde. Dođi vam. Dođi vam. Što bežiš, dođi vam. E, on beži, misli ja mrzim je da te jurim, ba je moj. Dođi, ajde. Mrzim je da te jurim. Uf, slučaj sam puknuo. Se napunim municija, ću ovdje da sedim malo. Kako me nervira ovo, oka, meni što pada. Uf. O, ima neko Leona. Šta će ovo da bude? Leon je nije nešto specijalno jak. Ali dobar je. Evo ga, Bull. Ne, brže. Opa, Shadow sa Leonom. Znao sam. Ne, ubit će me. Ubit će me Leon.
Ne, Leone, ne, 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 ne. Ne, ubićem, gotovo. Dobre, evo ljudi, pobjeda. Pobjeda, plus 7, ubili smo Leona. Igrat ćemo, ja imam... ovaj... trutak. Da otvorimo ovaj boks. 16 coinsa. Powerpoint za Nitu. I El Primo. Evo možemo Primo da upgradeamo. Može. Odigrat ćemo s njim jednu pravu partiju. Pa da krenemo. Evo ga. Krećemo od jednog često. Aha, evo ovdje. Neko je. Evo ga. Colt. O, misli da možda mu ubije dečko. Ne, ne, ne. Aha, evo, vama sam propustio jedan od Colta. Ima tu da pokupim to. Oj. Idemo... ne, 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 brže, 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 brže. To. Preživao sam nekako, ne znam nija kako, odlično. Evo da još jedan čez da ga razbijemo, oduzemo. Još jedan, evo ga. Primo punch. Idemo, zona baš. Ovo je kao zona isto. Kajka zona, tako nešto. Evo ga ovdje je Colt. Mislim da me je vidio. Jeste, znao sam. Vidio me Colt. To, ubili smo njega. Ne, sad ću ovdje da sedim. I da sad čekam malo da im hoće li se neko pojaviti. Aha. Samo da se ne stvori taj krug kod mene da dođe. Još dvoje su ovdje. Ne znam ni gdje su ovdje. Eto sedim ovdje da ih čekam, a? Što bi kasno na to? Ou, ne, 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 ne. Mora se sakrijem od ovako. Ima... samo da ne shvati gdje sam. Eto, to, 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 to. To je okej. Okay. Ne, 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 moram da izađem. Evo ga, znao sam, ne, ubićem, ubićem. Aaaa, ništa ljudi. Jednu pobedili, dvije izgubili, ali pa 7 trofeja. Idemo dalje. I još jedna partija ljudi i to je bilo to. I da igramo još jednu sa Prima. Uff, evo vam ima 2 česta, ali moji su mi dalje. Ako ih neko već ne ruši. Ljudi, zabao mi je net. I, ali ipak nekako mi je sam lik igrao, ne znam, i osvojio mi je plus 7 trofeja. Ja tek sasvim primetio. Ali idemo ljudi još jednom da odigramo sami solo. Ali igrat ćemo sa Bula. Još jednom. Pošto niste vidjeli ovu partiju. Ovo mi je net, pa ubagao mi je, pa sada da odigramo još jednom, da nadoknadimo to. Opa. Imamo i tamo uzemo. Aha, evo ga Bull. Ne. Oho. Opa, ubio sam Bulla. To nekako ne znam nijakako. Ah. Oho. Onaj Bull mi je ukrao jedan ovaj kao energy, ne znam nije šta je. Tako nekako. Trebalo bi da se... eno ga. Vidi, vidi, vidi. Ima 7 ovih.
damo, ne, e, ovo ne valja. Nisam, slučajno sam kliknuo na power, pa... Kao plus 3 trofeja, dobro. Igrat ćemo još jednu, ipak. Odigrat ćemo još... Još jednu ćemo da odigramo, evo još jedan boks. Da imamo Colt i Shelly. Pa Shelly ne koristim baš. Ono, malo, ajde, odigrat ćemo sa Bullom još jednu partiju. Ajmo. U, ima sad dosta času, samo da niko ne niđe. 2, 3, znači 3 puta puknem u čest i to je bilo to. Što se tiče jednog česta. 3, evo, ova Shelly ne nervira, brate, uf. Ne, o. Ne, ovo ne valja. Ali dobro, ipak, tu mi je sve. Idemo da vidimo da, opa, Colt nekog juri ovdje. E, mene nećeš, brate moj, pa ne znam šta da bude. Da još jedan, tako. Jo, ovdje su bili, boga mi, otrsili su ovo mjesto. Nema nikoga ovdje, znači ovdje mogu da sebe se krijem. Pa kad ostane šadu, samo uleti micpom. O, ovo Jesse nema ništa, a? Je ovo Jesse on je? Nije ovo Jesse, još petero smo. Opa, jeste Jesse, ja mislim. Evo ga Colt, vidimo 9 Colt. Ne, neću da ga juri, pusti ga. Neka ga, nek se samo ko dođe kod mene, to mu beše. Ili meni. To sad sve zavisi. Evo ga Colt. Ne, vidio me. Ubio sam ga. Idemo, krijem se. Dobro, šedao sam, ostao sa Coltom. Znam kako da ga... Zeznam. To ljudi, eto, ljudi, pobedili smo još jednu partiju i odlično, odlična partija, later. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ako vam se svidio, obavezno ostavite like i subscribe se na moj kanal, ljudi, poz. Ne, u slučaju sam ušao, poz.